Evo, pri kraju godine, kao što smo već, da kažem, i tradicionalno navikli, želimo da predstavimo ono što smo radili tokom godine, a i naravno da najavimo još neke stvari koje ćemo raditi do kraja ove godine. Već je odavno bilo, kad je bio koncert grupe Kerber za novu godinu, znači za doček 2017. godine, Dom kulture je tako krenula sa radom. Zatim smo imali zaista veliko interesovanje kad je bioskop u pitanju, bilo je predstava Zone, bilo je preko 2000 gledalaca, ja mislim, samo na toj predstavi, a tokom godine bioskop je posetilo preko, računamo negde oko 20.000 ljudi da je posetilo bioskop, što je zaista neverovatna cifra kad je bio u pitanju i kad je bioskop u pitanju. Zaista pre par godina dok nismo dobili ova sredstva i renovirali bioskop, mogli smo samo da sanjamo jednu takvu cifru. Naravno, tokom godine smo održavali one naše koncerte klasične muzike. Imali smo i baletski koncert Konstantina Kostjukova i Zvezda Beogradskog baleta. Imali smo Karavan igre, takođe još jedan baletski koncert, negde septembra, oktobra meseca. Jazz koncerte, pri kraju godine je dolazio i nacionalni ansambl Kolo i zaista mislim da je to sasvim dovoljno kada su te neke, da kažem, pre svega kulturne aktivnosti u pitanju. Naravno, ono po čemu je Dom kulture se prepoznaje, da kažem, u našem gradu je svakako salon knjige i grafike. Ako se sećate, i to je bilo negde tamo februara meseca, salon knjige i grafike je otvorio Ljubivoj Hršumović. Imali smo između 10 i 12 hiljada posetilaca. Dali smo poklone prvacima, prvaci su se družili sa piscima, sa dečijim piscima. Poklonili smo, čini mi se, preko 200.000 dinara u poklon paketima, onih po 5.000 dinara našim sugrađanima, onima koji su dolazili na salon knjige i grafike. Tako da i sam sajam knjige zaista protekao u najboljem mogućem redu. Podelili smo i nagrade za kratku priču, kao što znate, kao i prethodnih godina, i ove godine Živi za kratku priču su učinili Goran Gocić i Dejan Stojković, naši poznati književnici. Zaista ne verujem da bilo ko ima bilo kakve primedbe na izbor i članova žirija, a i njihov izbor za, u tom konkursu za kratku priču. Sajam lova i ribolova, kao još jedna tradicionalna manifestacija, je takođe održana prošle godine. Naravno, sajam lova i ribolova, za razliku od sajma knjiga, zaista nije na, da kažem, na tom nivou, ali nekih 1500-2000 Piroćanaca prođe na našem sajmu lova i ribolova, tako da ćemo se potruditi i naredne godine da održimo iste. Pirotsko leto, kad kažemo Pirotsko leto, zaista mi se čini da je Dom kulture osnovica ili pokretač uopšte Pirotskog leta. Većina događaja koje se organizuju tokom leta i koji su najinteresantniji našim sugrađanima su oni koji organizuje Dom kulture. Malo pre sam spomenuo bioskop, između ostalog imali smo i tri besplatne bioskopske projekcije, imali smo one standardne bioskopske projekcije, koncert klasične muzike, koncert grupe Plavi orkestar, koncert koji smo imali zajednički, naš pokojni ansambal imao zajednički koncert sa ansamblom Kud Ravna Gora iz Sidneja. Imali smo dečije predstave, Začarana šuma, Čarobna dolina, imali smo akrobate, performansa sa vatrom, imali smo i koncert, trubača Bobana Markovića, a naravno kao kruna Pirotskog leta je svakako Međunarodni folklorni festival. Ove godine smo imali učesnike iz Perua, Čilea, Moldavije, Grčke, Bugarske, Poljske i naravno naš folklorni ansambal. Tako da možemo da kažemo da je Pirotsko leto u svakom slučaju ispunilo naše očekivanja svakako, a verujemo i očekivanja naših sugrađana. Naravno, to ne znači da se nećemo potruditi naredne godine da bude bolje, ali u svakom slučaju mislim da je i ove godine bilo sasvim pristojno.